Na protestu pod nazivom Tragovima fantoma u organizaciji inicijative Ne davimo Beograd okupilo se i više hiljada građana. Organizatori su poručili da godinu dana protestuju zbog toga što se na tom primjeru videlo kako se javni interes stavlja pod privatni, da godinu dana od rušenja građani poručuju da ne odustaju od javnog interesa, odgovornosti i solidarnosti i da istinu onome što se desilo u Hercegovačkoj ulici ne zna samo tužilaštvo. Kako slikovito kažu iz inicijative, čitav slučaj je od kamička u Patici postao kamen spoticanja. Zato što su protiv diktatorske vlasti. Da li očekuješ da će odgovorni biti procesuiran? Ne verujem. Zato što ovo nije pravna država i pravo ne funkcioniše za sve. Zbog nepravde, eto. A da li veruješ da će odgovorni biti procesuiran i da ćemo saznati ko je kompletni idiot? Pa već se zna ko je kompletni idiot. Ko je? Naš čika mali. Zato što sam jedna kompletna budala. A kompletni idioti to rade noću, a kompletne budale to rade danju. Avu. Aha. A da li verujete da će odgovorni biti procesuirani? Ne. Avu. Bavim se pravom, a postoje suludo jer prava nema, pa dajemo podršku borbi za pravo. A da li veruješ da smo mi u dovoljnoj meri pravna država, pa da će biti procesuirani odgovorni za rušenje u Hercegovačkoj? Neću da ne budem optimista, ali bit će teško. Niko nije poneo niti krivičnu, niti političku odgovornost, podsećaju iz inicijative. Oni su ranije zatražili ostavke gradonačelnika Siniše Malog, predsednika Skupštine grada Beograda Nikole Nikodijevića, ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića i direktora policije Vladimira Rebića, a činjenica da vlast godinu dana ništa nije preduzela govori sama za sebe. Rušenje u Savo Malo je bilo organizovano i izvedeno u saradnji sa vrhom gradske republičke vlasti, ali nam i govori da ovakva vrsta pritiska građana na ulici, stručne javnosti i medija, možda nema toliku jačinu. To nas dovodi u dilemu šta su sledeći koraci inicijative i kako ovo zapravo se rešava. A da li veruješ da će odgovorni nekad biti procesuirani? Verujem da da, i zato smo mi podneli mnoštvo što prijava, što inicijativa za ocenu zakonitosti, jer u trenutku kada se ova vlast bude smenila, a verujem da će to svakako doći u nekom trenutku, ovaj slučaj će se razrešiti do kraja. Govori da živimo u jednoj državi u kojoj vlada bezakonje. Dakle, ovde je vladavina prava suspendovana, što nije ni čudo, znate, jer da bi uopšte došlo do ovog projekta, svuda na teritoriji Beograda na vodi morali su se suspendovati zakoni Srbije. Tako da je to rušenje, makoliko banditsko bilo, je li izvedeno, ono je sasvim u skladu sa ugovorom koji je država Srbija, mafijaška država, nažalost, potpisala sa arapskim investitorom iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Ne postoji politička, društvena i bilo kakva moralna odgovornost ljudi koji su na vlasti odgovore na tako jedno pitanje na koje svi znaju odgovor. Taj odgovor je prosto jednačina sa jednom nepoznatom, to jest ni sa jednom nepoznatom. Svi su svesni toga da su najviši organi ove vlasti, kako na državnom, tako i na gradskom nivou, odgovorni za rušenje u Savamaloj. Protestu inicijative Ne davimo Beograd pridružili su se učesnici protesta protiv diktature, pripadnici Vojnog i Policijskog sindikata Srbije, predstavnici Nezavisnog udruženja nezaposlenih Vojvodine, Nezavisnog udruženja prosvetnih radnika Vojvodine i inicijative Podrži RTV.